pomoćite ako pošaljete 1077 na 3030. U nastavku emisije pričamo o kulturi i kulturnim dešavanjima, ovoga puta u Centru za kulturu Vlada Divljan. Naš gost je direktor ove ustanove, Ljubiša Đurović. Dobroveče, gospodine Đuroviću, dobrodošli. Direktor ste ustanove... Bolje vas našo i vas i vaše gledalce. Direktor ste ustanove koji ima ovako lepu tradiciju, dugu već. Pa ja mislim da jeste ustanova koja se može ponositi svojom tradicijom. Od kada je formirana 19. novembra 1953. godine kao Dom kulture, kasnije menjujući ime u Radnički univerzitet, pa u Narodni univerzitet Braća Stamenković, pa ustanovu kulture Pala i sada od 2016. godine zove se Centar za kulturu Vlada Divljan, jer je Vlada baš tu i učio gitaru u komšilu koju živio i stanovao i on i mnogi iz Idola i mnogi iz rock, sa rock scene srpskog roka, da tako kažem. I zaista ima čime da se pohvali mnoga poznata imena i muzička i književna i stvaralačka su prošla kroz taj centar. Zadatak je svih ovih godina uvek ispunjavana afirmacija kulture i bilo kog segmenta. A ja, moja logika je, ne moja, to sam naučio od pametnih, da je kultura najbolji promoter jednog naroda, jedne nacije. Kultura, nauka, obrazovanje, sport su najbolji ambasadori. I mislim da kroz ponudu koja se daje našim građanima, zapravo mi utičemo i na njih, a kao država, kao lokal organ države, jer nas je osnovala opština Palila, znači lokalna vlast, lokalna uprava i sa njima sjajno sarađujemo. Naša obaveza i jeste da građanima Palile i ne samo Palile, jer tu dolaze, verujte mi, iz Rumunije da gledaju programe naše. Ponudimo najbolji sadržaj, najkvalitetniji sadržaj, posle koga će svi biti zadovoljni, pre svega naši gledalci i naši posetioci. Dobro, rekao smo kronologiju, menjena su imena ustanove, ali je sasvim sigurno smisao i vizije i zadatak ostao isti. Da li se nešto možda time menjalo, programsko neko opredeljenje? U zadnje vreme, ja sam tu nekih 5 godina, opredelili smo se baš za uslovno rečeno čistu kulturu. Obzirom da je ranije Narodni univerzitet imao i zadatak edukacije, odnosno obrazovanja nepismenih ljudi, mi sada taj zadatak nemamo, nego se bavimo čistom kulturom i u saradnji sa opštinom Palila priređujemo razne sadržaje, ne samo u našem centru, nego smo se opredelili da sadržaje ponudimo i na terenu. Da, što bi se reklo, mi idemo u susret našim građanima i našim gledocima kroz razne programe, dečije, pozorišne predstave, edukativne nastave, kroz koncerte, kroz predstave za odrasle, kroz koncerte kulturno-umetničkih društava i viđenih naših, hajde tako kažem, poslenika kulture i muzike na našem tom muzičkom nebu. I ne samo to, nego pružamo i šansu mladima da kroz saradnju sa centrom i edukuju i sebe i one pored sebe i da na taj način sami sebi pomognu u izboru ili izražavanju svog talenta. Gospodine Đuroviću, u toj vašoj emisiji dva su opstrukcijna faktora. Jedan je kako hronični kada je kultura u pitanju, a to su finansijska sredstva. Uvek ih manjka, a u ovoj godini i po i nešto malo više dana, naravno i korona. Pa nama je problem u ovoj godini i po dana korona. Finansijska sredstva nisu. Zaista mogu da se zahvalim opštini Palila na korektnoj saradnji i na opredeljivanju potrebnog iznosa sredstava za finansiranje i njihovih kulturnih programa preko nas, a i naših sadržaja, a jedan deo, nekih 30-40%, mi zarađujemo na slobodnom tržištu, tako da ta kombinacija zaista daje dobre rezultate i obezbeđujemo neophodna finansijska sredstva za normalno funkcionisanje. Ja spadam među one direktore koji misle da kultura može nešto i da zaradi, a ne samo da crpi iz državnog budžeta. I onda kroz taj način i model rada pokušavamo da obezbedimo dodatne sredstva kako bi što manje zahvatali iz budžetskih sredstava. Dobro, da se ovako malo pre svega osvrnemo na leto koje je iza nas, pa i da se okrenemo unapred nečemu što je tradicionalno. To su dve manifestacije, jedna i druga je pre svega ovo koje sam pomenuo, dakle kulturno leto na Paliluli, bilo je ipak mirnije, stabilnije što se tiče korone i opet taj događaj
Pa silom prilika je bilo mirnije, ali ne mirno da nismo radili. Mi smo i ove godine program kulturnog leta ostvarili u potpunosti. Imali smo 20 i nešto pozorišnih predstava, što dečijih, što za odrasle, kako to kažemo u žargonu. Imali smo književnih večeri, ono na čemu ja insistiram, jer pisana reč, dobra knjiga je ipak najbolji prijatelj čovekov i moramo se sa njom družiti. Imali smo bioskop ulični za naše ljude, odnosno naše građane, i to smo radili po teritoriji cele Palule. Ne da ljude dovlačimo u naše sale u centar, nego smo mi išli njima. Mi smo, tačno tako, mi smo išli u susret njima i ponudili i pozorišne predstave na terenu, posebno za decu, u vremenu kada je to moguće, jer u ovim vremenima kada je korona ovako opasna, onda je bolje biti napolju, i tu smo u potpunosti uspjeli i realizovali celokupni program. Prošle godine, odnosno pretprošle godine, je program bio mnogo bogatiji upravo iz tih razloga, jer je tada bilo manje, odnosno nije bilo korone uopšte, i mogli smo da radimo na svim destinacijama. Ovog puta smo morali da biramo one najmanje opasne, premda mi i kod nas provodimo rigorozno mere koje propisuje krizni štab. Od svakodnevnog, posle svakog događaja, dezinfikujemo sale gde je publika bila. Svako drugo mesto je slobodno tek, ne može da se napuni sala. Baš onako kako kažu, drugo, merenje temperature, merenje prskanje ruku, odnosno dezinfekcija ruku, sve to radimo u svim segmentima našeg rada. Dobro, unazad 5 godina svaku narednu počinjete velikim božićnim koncertom 8. januara. Je li imate u planu i ove godine? To je neka... Ja kad sam još bio mlad momak, gledajući onaj bečki koncert, bio sam ljubomoran. Što bre, ovi Austrijanci imaju svake godine taj koncert. I onda sam razmišljao kako da mi nešto uradimo. Normalno, ne želim sebe da upoređujem niti nas sa Bečlijama, ali sam se opredelio kad sam došao za direktora da organizujemo veliki božićni koncert 8. januara. Svakog 8. januara, već 5. godina će biti sada, mi imamo taj veliki božićni koncert. Hor nam peva uz orkestar, uz tambure, evergreen muziku, duhovnu muziku, sve ono što publika voli, i na taj način i obeležavamo Božić kao najveći dan radosti rođenja i rađanja uopšte. Jeste, dobri su vam dečaci bili inspiracija. Zaista su ovi koncerti iz Beča ovako motivišući za sve ljude koji se bave. Ja mislim da mi imamo te mogućnosti, imamo snage da to ustalimo, i ja ću pokušati, makar dok sam tu, da napravimo neku tradiciju sa tim našim koncertom. Normalno, kad je nešto lepo od bilo koga, treba se ugledati na njih i uraditi i kod nas. A imamo načina da i neke svoje izume ponudimo u tom smislu. Zapravo, da vas pitam malo pre, kako su građani reagovali na tu priču kada ste odlazili na razne lokacije? Verovatno je to bilo... Sjajno. Posebno deca. Mislim, zaista je bilo zadovoljstvo vidjeti kako se deca druže sa svojim herojima, sa svojim junacima. Povedemo ih pozorišne trupe, angažujemo, koje odigraju predstavu za decu. Ono što deca vole, što im baki i deke i tate i mama pričaju i čitaju, to dožive u direktnom kontaktu. I onda vidite druženje, i faktički oni postaju deo te igre. Deca učestvuju u stvaranju te pozorišne predstave ili te ukupne predstave na terenu, ili druženje sa klonovima, druženje sa svojim junacima preobučenim u one kostime već kako to treba. Tako da mislim da je to pun pogodak, i lično ću predložiti iduće godine veći broj takvih događanja po Paluli za decu, jer ipak Palula je jedna od 5 najvećih teritorijalnih opština u Srbiji. Proseže se od Grocke preko centralnog kruga dvojke pa do Zrenjaninske opštine ili do Stare Pazove, do Pančeva. Zaista treba obići sva ta naselja, treba toj dečici ponuditi ono što i ova deca u centru grada imaju. A mislim da smo na dobrom putu, i mislim da na tome treba istrajavati. Sasvim sigurno, građani, neka svi oni koji ne samo žive na Paliluli, nego i drugi Beograđani, i svi oni koji su voleli Vladu Divljana i oni drugi, neka dođu ovde, ponuda je... Pa poziv je svima otvoren. Ja rekoh, pomenuh u jednom delu rečenice,
čak iz Temišvara nam dolaze. Srbi koji žive u Temišvaru sednu na voz u Temišvaru, dođu do Pančevačkog mosta vozom i dođu na naše koncerte na predstavu. I mislim, to je stvarno zadovoljstvo kad ih vidite. Evo sad imamo koncert 13. novembra, izvinjam se, počinjemo proslavu dana centra. Evo sad ćemo ući u 69. rođendan i ansambl Kolo daje koncert već tradicionalno. Mi smo imali poziv iz Titela, 40 karata su rezervisali da dođu da vide, da učestvuju. To je ta razmena kulturna, ona obogaćuje i narod i državu i sve. I mislim da na tome treba što više da radimo i mislim da država treba još više para da izdvaja za kulturu. Sasvim sigurno, evo, kad je ponuda dobra, onda nije teško potegnuti neki duži put, poput tog primjera što ste rekli. Pa da, to je naš zadatak na kraju menadžmenta. Jasno. Mi imamo zadatak da ponudimo nešto kvalitetno. To nam je osnovni poziv i mislim da na tome svi od nas treba da traže i treba da predlažu ono što ih interesuje, a mi da se izborimo i da im ponudimo to. Ja vam želim mnogo uspeha i u budući svima i naravno svim zaposlenima, svakoj onoj... Svi su deo mozaika ukupno. Tako je, svakom kockici. Jeste, jedan sjajan ansambl. Nas je malo zaposlenih tamo, nema nas ni 15, ali su zaista vredni. Evo i u ovom trenutku dok mi pričamo, kod nas se program odvija. Mi u svakom trenutku dnevno u našu zgradu uđe između 2 i 2 500 ljudi i iziđe iz te zgrade. Onda vam je jasno koliko je to aktivnost. Odlično, hvala vam lepo. Naš gost bio direktor Centra za kulturu Vlada Divljan, gospodin Ljubiša Đurović. Hvala jer danas ste bili sa nama, a program nastavlja.